Dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Život priča priče. Moje ime je Sanja Ćulibrk i ovoga puta ispričat će nam svoju životnu priču momak koji fantastično uvek izgleda vrlo razdragano, šareno i sve to on jeste na sceni, ali pokušat ću da doprem još malo dublje od toga zato što on zaista jeste jedan fantastičan um pre svega. Govorit ćemo o muzici i o svemu onome što je on proživeo i dan danas živi i o strahovima i o uverenjima i o svemu onome što njega čini takvim momkom kakav on jeste danas. Na moje veliko zadovoljstvo, Savo Perović, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan i bolje te našao. Znači, kakva najava. Bukvalno si me čak malo i naježila i stvarno nikako ne idu da nauče da sam sve ovo. Pritom, izvinjavam se ako, mislim, početno ćemo pričati o nekim ozbiljnim temama. Ja možda sad trenutno izgledam neozbiljno. Izgledaš fantastično. Ali mi je pre svega jako mi je drago što si me pozvala u ovakvoj emisiji i što ću možda neke nove stvari podeliti, eto, baš sa tobom. Zapravo, razmišljala sam koje bi to bilo prvo pitanje upućeno tebi. Evo, sam si se nadovezao na tvoj outfit koji je fantastičan, ali ništa neobično kada si ti u pitanju, ti neguješ individualnost, reći ću, svih ovih godina. Koliko je to bilo možda isprava i smelo, neću reći hrabro, ali smelo da budeš ono što jesi? Pa nekako i kroz školu, ja sam uvek bio negde drugačiji i tada sam volio da se oblačim ekscentričnije od ostalih ona tipa đaka. Tako da sam uvek nekako odudarao. A što se tiče, mislim, sada i sad kako sam krenuo da se bavim ovim poslom koji se bavim, ovaj posao negde zahteva uopšte da si jedinstven, da si drugačiji. Ja to nekako vidim tako i osjećam i znam da uvek dobru stvar uradim. Tako da i samim tim, sada trenutno je negde više vizija ova, negde latino, jer je pesma izašla sad tu pred kraj leta i samim tim pesma je skroz te neke nove dobre energije i nekako moram i ja sam da plovim u svemu tome da bi promovisao pesmu kako treba. Ti si rođen na Kosovu? Jesam, u Prištini. U Prištini, odrastao u Crnoj Gori? Tako je, u Baru. U Baru. Tvoje ime je predivno, Savo. Da, po kome si dobio? Pa, tačnije, dobio sam ga po pradedi, a isto vreme sam ga sam i doneo. Ja sam rođen 26. januara, Sveti Sava je 27. Tako da negde mislim da je to ime meni apsolutno bilo suđeno i skoro sam bio pod ostrog Slava mu i Milost, naravno. I kupio sam negde gde ima kao ime moje, gde kao piše i Savu u stvari kao piše da je pravedan. Tako da mi se to jako svidelo jer negde u stvari ja mislim da ja to jesam. Misliš da jesi pravedan? Da. A koliko ne voliš nepravdu? Mislim, nepravdu i negde laži, ali mislim da sam više onaj lik koji najviše mrzi stvari sitne laži. Čak neka veća laž, mislim da mogu da oprostim, jer verovatno imala je razloga zašto je bila. Ali sitna neka glupost, jo, ja se baš na to ježim. I šta onda radiš? Šizim. Jako sam impulsivan. Ali to, kako da ti kažem, sad ću negde, sam malo kao kontradiktoran iz razloga što sam ja bio negde u jednom reality 10 meseci gde nisam dozvolio da me neko isprovocira. Ali postoji sad tu jedna druga stvar. Mene isključivo samo mogu da isprovociraju ljudi koji su mi dragi, koje volim i koji su meni bitni u mom životu. I samo takvi ljudi mene izbacuju iz takta u roku od 3 sekunde. A s obzirom da u realitiju nisu bili takvi ljudi, to jeste vremenom su naravno postali neki ljudi meni jako dragi i na neki način i prijatelji s kojima sam i dan danas, ali takvi ljudi me nikada nisu ni čačnuli negde u realitiju. Verovatno bi samo na takve ljudi i reagovao tamo. A na ove druge prosto mi nikad nije bilo to interesantno niti zanimljivo. Ne zanimate, ne dotičete. Uopšte. Kako je bilo tvoje odrastanje u školi? Malo, ajde sad, volim taj period da se vratimo. Pa, znaš sad kada te vidim ovako sa to? Ja sam bio onako, bar ajde, prvo iz neke priče mame i svih drugih. Kao bebo sam bio jako težak. To mi je mama rekla da sam plakao kao nenormalan.
da je bukvalno tela da me ono udavi u nekim trenucima, ono koliko sam bio nesnosan i koliko nisam spavao noću i tako dalje, ono da je prošla sa mnom baš onako jedan težak period, pre svega prvo dok me je dobila, jer je to bio jedan isto njen onako negde problem uopšte za, dok me nije začela, ono što bi nisu začeli, imali su onako, bile i na hormonima i vamo namo, tako da ono žene koje znaju kako je to ono dok uopšte zatrudne u nekim trenucima. A onda kad sam i ja došao na svet, naravno, Bože, bila je najsretnija žena na celom svetu, ali kao beba sam bio jako nestašan. Da bi posle se desilo da sam se negde, valjda se to sve izokrenulo, i ja mogu da slobodno kažem da, mislim, ono, s obzirom da ljudi negde znaju moju mamu iz neke druge perspektive današnje, da. I sigurno im je, mnogima je nepomljivo kao da je to uopšte moja mama, s obzirom negde kako ja pričam, razgovaram i kako se ja negde ponašam, ali ja sam u stvari ogledalo moje mame. Tvoja majka se udala dosta mlada. Da. Ona je jedna od onih koja se dva puta udavala za istog čoveka. Da. Pa tako kaže. Za mog oca. Da, za tvojeg oca. Da, i zato se ja često zezam, pošto je u stvari razlika između meni i mog rođenog brata 10 godina. A moj brat, Bogoljub, u stvari začet u drugom braku. U drugom. Dete iz drugog braka. Tačno, oni su se, nažalost, ipak razišli na posletku. Da. Kako je bilo tvoje odrastanje? Ne znam da li je to istina, ti ćeš odgovoriti. Čitala sam i slušala sam neke intervjue prošlih godina. Ona je govorila o tome da ona ti nije ni bitno. Tvoj otac je bio alkoholičar. Je li to istina i da ste doživljavali fizičko nasilje? To su stvarno negde ozbiljno teške teme. Ne bih ja sad rekao, to su i onako malo, za mene su malo grube sad kao reči alkoholičar. Prosto, ja mislim da svako u nekom svom periodu života ima neku vrstu poroka. Tako da negde i moj otac imao neki porok u datom trenutku koji, mislim, nije uopšte bio dobar za njega. Vremenom on je to shvatio i ja znam da sigurno ima 20 godina kako on nije okusio alkohol i kako je totalno negde promenio taj svoj život iz korena, a šta je bilo pre. Bilo je negde svašta nešto, kako da ti kažem, to su bolne teme za mene, za cijelu negde porodicu i to je negde i za nas i nekako smo mi to prevazišli i nekako, iskreno ti kažem, ja ne bih voleo da kopam sada po nečemu što je negde ostalo negde iza nas. Svakako to je sve bila jedna škola za sve nas kompletno. Nije bilo prijatno, ali sve u svemu, izborili smo se svi kompletno sa svim tim, tako da smo na neki način, da kažem, u dobrim odnosima i ne bih voleo da kopam i da dođe do nekih stvari koje nisu potrebne. Ko ne želiš da pokvariš, da, apsolutno. Ne bih voleo da dođe. Ne želim da imam nove neke sukobe, jer je to nešto što je bilo, prošlo. Nije bilo bajno, nije bilo sjajno. Ali ne želim ni o tome da pričam, niti da potenciram, niti prosto to je neki deo mog života. U redu, ajde da postavimo ovako onda stvari. Kako je sve to o čemu nećeš da pričaš uticalo da ti budeš ovakav danas čovek? Pa ja mislim da je to uticalo na to da ja samo brzo sazrem, da brzo... Ja sam neko ko, kako ti kažem, nije imao ono sada klasično detinjstvo. U kom sad smislu sad da me ljudi pogrešno ne shvate. Moja porodica je pre svega trudila se maksimalno. Mislim da meni ništa ne fali u mom životu. Ali naravno da su postojali periodi života kada imaš i kad nemaš. I postojalo je i kada je, ne znam, mama znala da samo od kila brašna, ne znam, ono tipa pravi uštipki i da to jedem dva dana, na primjer, i sa paštetom ili bez paštete. A postojao je period i kada smo imali dosta para. Tako da sve to imaš pa nemaš i mislim da su to većinom dosta porodica prošli, da ja nisam ništa neko nov da prolazi kroz te neke stvari. Ali svakako su to neke stvari koje su mene kao mene učinile jačim, boljim i samim tim snalažljivim.
Jer danas kada uporedim moga brata koja je 10 godina razlika, jer bukvalno sve te neke stvari koje su se dešavale, dešavale su se pre njegovog rođenja. I danas kada vidim kako se on bahanališe i kako se on ponaša i na način na koji on danas gleda stvari, njegovo gledanje i moje gledanje su totalno dva različita sveta. On je, na primjer, po tom pitanju nekako sebičan, samoživ. On ne zna on ne poznaje tu suštinu kako je kada nemaš. Jer njemu nikad ništa nije falilo. Jer na moju sreću u nekom trenutku kada je on negde već krenuo u školi i tako dalje, ja sam već imao 17, 18, 19 godina, ja sam već bio na neki način svoj na svome, ja sam već tada uveliko zarađivao. Ja sam sebi kupio prvi mobilni telefon, ja sam platio sebi ekskurziju. Ja sam znao da u isto vreme u srednjoj školi radim, prodajem sendviče i da posle idem u školu. Svaka ti čast. Tako da, i to znaju, mislim, to znaju svi u baru, jer znaju da sam radio i u fast foodu, radio sam i kao dostavljač. I u perionici. Posle srednje škole sam čak radio u perionici, prao sam kola godinu dana. Pa nema, mislim, jer je takva situacija bila, borili smo se, gledali smo da prosto samo da ne budemo gladni. Ma sramota je ukrasti, nije sramota raditi. Tako da, ali opet ja kažem da su to sve neke stvari, jer na primjer danas mom bratu kad kažeš idi da radiš kao konobar, njemu je to ono katastrofa. Ispod časti, ja? Da. A dok meni ništa nije bilo, meni dan danas nije ništa, ono šta god, mene možeš da uhvatiš ono kući, ja sam neko ko vrlo često čisti svoj stan. Ja ne plaćam, na primjer, neku spremačicu pa da dođe da mi čisti, što bih apsolutno mogao da priuštim sebi od 20-30 evra da pozovem ženu da mi očisti stan. Ne, ja to sam radim jer ja to umem i nema potrebe za tim. Kako si se osjećao? Prodaješ sendviče, radiš u perionici, ideš u školu. Je li to bilo inače običaj vašeg društva da svi radite? Ne, naravno da nije. To je bio običaj samo meni u moje glavi. Ali kako ti kažem, ja to opet kažem. To je to vaspitanje koje meni negde moja majka urezala, da to ništa nije sramota i da ništa nije sramota raditi. Samim tim, ja nikada nisam osjećao, čak i meni to bilo zanimljivo i nekako, ja sam se osjećao uvek dobro. Ja se i dan danas osjećam, ja na primjer kad je bila pandemija korone, jedan trenutak je stvarno bio za mene, mislim ono, ajde kažeš od jedno 3-4 meseca jako loš u smislu finansijski i da je to bilo prvi put posle, ne znam, možda više od 12 godina da sam ja došao do toga da ja nisam imao dinara u novčaniku. I da sam čak morao i do toga da dođem, da se vratim kući, ono, što je za mene bilo mnogo strašno. To, mislim, kome god sad ti kažeš kao šta je strašno, ideš kao kući, ono, kao spavaš, imaš da jedeš. Meni je to bio takav udarac i takav poraz, zato što sam neko ko je faktički od svoje 17. godine svaki svoj dinar, svaki svoj sendvič zaradio i sam ga kupio. I onda je to meni bio pakao mi je bio da ja uzmem i da tražim svome ocu, majici. Si radio za to vreme? Ja sam, umeđu vremenu to svi znaju, mislim, to i ti znaš, da sam ja krenuo sa jednim kozmetičkim salonom u trenutku pandemije, baš iz tog razloga, samo što nisam želeo da dođem do toga da ja spakujem svoje kofere i da se vratim kući, nego sam pronašao sebi način na koji ću da zarađujem negde novac, da platim stan i da imam bar da samo jedem. Tako da sam i zato i otišao u taj Novi Sad i sa devojkom koja je predivna, koja mi je ustupila na neki način taj njen salon da ga zajedno razradimo, radimo i tako dalje. I to je funkcionisalo dok je moglo i sad da funkcioniše, jer i sama ta korona je i, mislim, sve što je moglo, mislim, sve, svaki vrsta bilo čega je radila loše. Niko nije radio bajno u tom trenutku, pa ni taj salon. Tako da je došlo do toga u nekom trenutku da prosto nije bila zarada toliko dobra da bi opstalo sve to što smo mi negde zamislili. Pa dobro. Ali eto, izborio sam se i na kraju, samo sam se trudio da ja negde u mojoj glavi budem dobar. I to sam sačuvao i onda sam samo rekao ok, nekad možda stvarno trebam da se strpim, jer to je moja negde možda najveća mana, što ja nisam strpljive prirode. A čini mi se da život baš ti onako daje neke iskušenja da meni, moraš da naučiš meni da budeš strpljiv. Meni baš daje da baš moram biti strpljiv. I to me užasno nervira. Jesi li naučio bar malo? Pa trudim se. Mislim da jesam. Mislim od tog realitija tada, jer tamo je strpljenje majka.
Tako da mislim da sam tu onako savladao malo, da se malo smirim, da malo spustim energiju, da sačekam možda neke momente. Kako ti je bilo tamo? Samo nekako, ti si bio u drugoj zadruzi. Jeste. U drugoj zadruzi dalje se govori o tebi i dalje se pominje ta zadruga i vezuje se za tvoje učešće. Mislim da ništa skandalozno nisi uradio da bi se toliko ni pominjao, jer znamo da nekako pa, sve što je... Pa vidi, najskandaloznije u stvari što sam ja bio jedan od najmirnijih ljudi u da, takvom realitiju. Da, to je zapravo bila vest. U stvari to je negde, jer kada, znaš, dođe do toga i onda kad ti neko kaže pa ne možeš tamo da uđeš, a da nešto se ne obrukaš i tako dalje, i onda sam sigurno, ima još pored mene još jedno 3-4 imena koje se uvek spomenu, a čekaj, a kako su oni uspeli da 10 meseci budu takvi i takvi. Je li istina su tamo malo uslovi onako i nehumani? Vidi, apsolutno su nehumani uslovi, sad da se ne lažemo, mi u smislu sve to humano kada bi se desila zajednica i kada bi se desio dogovor. A pošto dogovora nema i zajednice nema, onda je sve jako, mislim, nije to ništa ono što ti živiš negde normalno. Ne spavaš normalno 10 meseci, ne jedeš hranu koju inače si navikao 10 meseci, nemaš generalno šta da jedeš u većini situacija. Pored svega toga, mislim, ta psihička tortura je nešto što ja ne znam ni da objasnim. Je li vredno para? Pa iz moje perspektive, ako mene lično pitaš, meni ne. Ali postoje ljudi kojima je to da. Nekima je to lagano. Ja mislim da je to isto od osobe do osobe. Mm-hmm. I sad zavisi koji budžet. Mislim, postoji dobro, sad... Dobro, jasno. Mislim, moj budžet sa kojim sam ja negde bio i koliko sam bio i sad kad bi se vratio na taj isti novac, ja nikad ne bi pristao. Jedino bi pristao na neke ozbiljne, velike da. Pare, pa da to ima neku vrstu smisla i da ima razlog zašto ja to nešto radim. I upravo tada mi upoznajemo tvoju majku. Da. I ona je zaista posebna osoba. Ja nju nisam upoznala, ali volela bih da ju poznam. Zaista. I onako, meni je ona prezabavna. Ja volim ljude koji imaju dobru energiju, samo nemoj da me mračiš. I da. Ako mračiš, bar neka bude ono ponekad. A ona mi deluje da ima super onako energiju, uvijek je vesela i vrlo je intenzivna. I mi jako. Nju upoznajemo i kako si ti doživeo sve to? Pa kako vidi, s obzirom, sad se vraćam negde na tu da. Temu ovaj, prošlosti. Ja, prvo ona kao ona, mislim kako ja znam i negdje kroz slika, prvo njeno, ona kao u početku je bila i muškobanjasta i oblačila, ona nikad suknju nije obukla. Ja ne znam da li je, ja mislim da je ona prvi put u stvari mini suknju obukla kad sam se ja rodio. Znači, posle negde. I onda se ona stalno zeza da sam ja nju promenio. U smislu, kad je mene rodila, ona je poludela. I onda, mislim, dobila je novu dimenziju. Jasno, znaš, ona energi. Pretvorila se valjda u neku vrstu žene. Ajde to tako dobro. Da kažem. Doktor Nutka, ona je bila ono, totalno 90% kontra svega onog što vide negde danas i što se prezentuje ona negde danas. A u međuvremenu, kako ti kažem, ona nije imala tu neku svoju, ja uvek to, mislim, opravdavam. Nije sad, neko će reći možda i opravdavam, možda i opravdavam, kako god. I ja to vidim tako, ona nije imala negde svoje ni teenager dane, ni uopšte tu mladost, ni izlasci, ni ovo, ni ono, jer se mlada udala samim tim, ona je tada bila povučena jedna ženica koja je ono, se trudila da odgoji mene maksimalno kako može i da bude sve to po PS-u, po PS-u društva, kako to društvo kaže i da ona bude, ono, što bi se reklo, žena za kuću, domaćica i to je to. A u biti nje i energija nje, koja je inače jako dominantna žena, to prosto je... A vrištalo da, u njoj, verovatno. To, da, i onda je to samo buktjalo. I onda verovatno to, kada je se u stvari drugi put razvela i kada je u stvari ono, definitivno završila sa mojom ocem do kraja života. Znam 100% do kraja života. Vidjet ćemo. Veruj mi 100%. Jer sad, ne daj Bože, ono, kad ga spomenem, samo što mi ga ne gađa nečem, ono, mi se čini u kući. I što je meni to čak i negdje smiješao. To znači da ima i dalje tu nečeg. Veruj mi, pa, ravnodušnost je ne, to najgora. Moj, ja nisam lik koji to voli da zeza, ali moj brat je
veruj mi, zezo za sve pare. Tako da on to voli da... Ali dobro, i bilo je tu raznih i komentara na kontu tvoje majke i svega. Bilo je sve, da. Te pogađalo? Ne. Nije? Nije, zato što ja znam ko je moja mama. I onda ja nemam, kako da ti kažem, valjda kad znaš nekoga kakav jeste, i onda znaš da je generalno i lud i blesav i zna tačno negde šta donosi to medijsko. Ona voli to, ona voli da se, ona je ekscentrična, ona voli taj neki, što bih ja rekao, drti moment, i to je ona, a ja znam kakva je ona kao ona privatno, i čak šta više, ljudi bi se iznenadili koja je ona konzerva. Za neke ono stvari životne za koje ti kao ne bi rekao, jao, vidiš ti nju, kao lupam, skida se u tangama, izlazi, razumeš, ono, kupat ćemo u 50 godina ovamo namo, a ima stavove ovakve i ovakve. Verujem mi da ima jako neke stavove jako konzervativne. E sad dolazimo do onog trenutka perionice i ajde to ćemo tako malo filmski da napravimo. Ti iz perionice odlaziš na Binu Zvezda Granda. U tom trenutku ne postoje audicije u Crnoj Gori, jel? Da. Ti dolaziš u Beograd. Iako tada, i sad si me ti baš lepo demantovao, mislila sam samo da je Aleksandar Radivojević bio jedan od tih koji je usamljen slučaj da nije imao ni tezge, ni iskustvo, i ti si jedan od tih koji nije imao nikakvo iskustvo i došao na ovu Binu. Ja sam totalno bio amater. Ja sam bio totalni amater i jedan ludak koji je samo bio, ne kao fan Zvezda Granda, ali sam jako to voleo, jako pratio, uvek sam sebe zamišljao na toj sceni. Da. I samo sam mi je jednom trenutku kvrcnulo, čuo sam za te audicije i pokupio sam, ono, ne kažeš, petlju da budem kulturan. Dao sam se, ne, vozom sam došao, da, nije bio autobus, pošto bar Beograd, pruga. Vozom sam došao za Beograd, tačnije, u stvari prava istina je sledeća. Ajde, sad sam se setio, sad sam se ja setio. Ja sam se u stvari prvi put prijavio sa mojih možda 16 godina. I tada je bila audicija u Čačku. I ja sam imao neke rođake u Kraljevu i mene su oni vodili na toj audiciji u Čačku i ja tada nisam prošao. Šta si pevao, se sećaš? Ne sećam se. Baš se ne sećam i znam samo da je bio Čačak. Dobro. I nisam se ja razočarao, jer sam ja znao da sam je tu bio. E, onda je bilo 2 godine kasnije, znači to je bilo, radio sam u perionici, imao sam već 18-19 godina, na 19, otišao sam... bilo je audicija u domu sindikata. Sećam se da sam samo otišao sa takvom energijom i takvom snagom, gde sam se zainatio i gde sam rekao, ja ću sada pokazati kako se u stvari prijavljuje na audiciji sa Zvezda Granda. Jer svi su došli, ono, apad rapa, masne kose, ne znam, ono, totalno, znaš, dođu da pevaju. Ne, ja sam se namontirao za sve pare, sećam se da sam imao neki šešir, tregere, pantalone, kao da izlazim na scenu, znači, ono, 100%, gde sam ja spremio koreografiju i ja sam ubeđen tada da će meni Popović da pušta matricu, jer je tada bilo prvo kao nešto malo otpevaš, pa ti se pušta matrica. Sećam se da sam se pojavio na sceni i da... sam rekao šta pevam i Popović je samo meni tada rekao, tu rečenicu jako pamtim, s obzirom da si se ovako sredio, ja te neću ni slušati šta ćeš, ja ću ti odmah pustiti matricu. On je meni pustio tada matricu i ja sam tada igrao i pevao. Sjećam se da je bio Milan Stanković, pesma Solo, da, koju sam čak poslije u takmičenju pevao. I ja sam kompletan dom sindikata digao na noge, znači toliko sam ovacije doživao, toliki aplauz, gde kad sam ja to završio, gde sam ja jedini kandidat koji je otpevao od početka do kraja pesmu, on je mene pustio do kraja da ja to završim. Pokazao mi svi bilo lepo. Da, i Popović, kad sam se sve to završio, samo je tada prokomentarisao, ti prolaziš i kao, mislim da je tako nešto rekao, ali sećam se te rečenice, samo da znate da ovako se prijavljuje na audicije za Zvezda Granda i da ovako u stvari to treba da izgleda. Da te sretnem u klubu recimo nekom ili u nekoj kafani u 4 ujutru, ali da ne nastupaš nego si izašao sa društvom, šta bih videla? Jo, ludaka. A? Jesi zabavan? Jel voliš da... Evo ovako, samo ću ti reći ono šta kažu moji prijatelji. To me interesuje. Pa kako oni to kažu. Ti nikad ne treba da se trezniš. Znači, zamisli, ja sam ovako generalno lud. Dobro. I onako, i živahan i sve, ali veruj mi stvarno kad popijem i kad sam negde među svojim ljudima i nekako ono opušten, stvarno budem mnogo lud.
I to bude jako zabavno. Naprimjer, moram da isto ću jednu stvar da kažem, aha, pošto, kako ti kažem, 21. je vek i ljudi, mislim, to je nekako sve ono, valjda čak i kao postaje normalno. Ja nisam poročen. Dobro. A siguran sam da 99% ljudi misle da jesam. I to mi je jako interesantno. Meni se dešavalo da u nekim klubovima gde gostujem, da mene gazda pita, molim te, šta ti uzimaš, da ti meni to kažeš da ja uzmem ili da me, aha, vode, znaš, ono kao, ajde da ideš da uzmeš ovo, a ja jedim cigaru, to nisam nikad u životu. A generalno izgledam ljudima ili valjda kad se ja opustim i kada opustim te moje kočnice, ja izgledam kao da sam na ne znam koji kakvim substancama. Nerviram ti, jel bebo to? Zašto se ljutiš, jel lepo to? Voliš kad sam ja tvoje zlo? Zovi, pozovi, kaži mi sve. Hvala tebi uspomene. Voliš da goli smo mizerne? Što si ljuta, jel do mene? Halo? A zove non stop, non stop, da se sa mnom preznoji. Zove non stop, non stop, za tren ću te sredit. Zove non stop, non stop, da li sa mnom to vrijedi. Zove non stop, non stop. Lepa ti je ta ogrlica. Hvala ti, to su, jo, kako me, Đerdani, neko me zeza, ovi moji prijatelji voli me zezu, ja si stavio te tvoje Đerdane. I, i ove bisere, pa to je sada kao popularno malo u Latino Evropi. I pošto sam sav u tom nekom Latino vibe-u sa sve roze kozim, onda sam bio pozvan, ajde da stavim biserčiće, da prosto vrištim onako kako treba. Šta je sloboda za tebe? Uf, pa sloboda za mene, pa ja ne znam, ja živim slobodno od kada sam se rodio, ono, bukvalno. Tako da, za mene sloboda sve ono što ja mogu da radim, a da nije moranje. Tako da, ne želim da radim ništa što se mora i voleo bi da svi budu opušteni, da rade ono što im se radi i da nekako budu, samo da budu rasterećeni i opušteni i da time ne ugrožavaju nikoga nikoga pojedinačno, jer sve što ti kao jedinka radiš, to je stvarno tvoja stvar i to treba da bude tvoja sloboda. Da li ćeš ti danas da se obučeš tako, da li ćeš da ofarbaš se onako, da li ćeš da se napiješ, da li ćeš da ne znam šta da radiš. Ako to kao to nikoga drugog oko tebe ne ugrožava, apsolutno mi je, mislim da to svako treba da ima tu dozu slobode, kao slobodu i slobodu govora. To je ono što je i mene konkretno u ovoj državi jako nervira. Mislim, ne samo, mislim, ne znam da li uopšte da smijem da pričam na tu temu. Smeš, ovdje ali, smeš. Naprimjer, to je ono baš stvar, pogotovo sad u zadnje vreme, ono što slušam takve budalaštine. I za sam kraj, kako bi nazvao pesmu kada pogledamo tvoj život, šta si doživeo, proživeo, preživeo, nešto o nekim stvarima nisi ni hteo toliko ni da govoriš, koji bi bio naziv te pesme? Možda je to neka pesma pa koja postoji? Da, kod mene. Moja, Modro srce. To sam ja. To si ti. Realno to sam ja. Ali, ali za širu javnost sam uvijek derište. To je to. Hvala ti najlepše. Za mene ćeš uvijek biti sa ovom perom. Hvala. Hvala, hvala. A ne mislim i ne želim da mi odeš ti, da nestane sve što smo imali. I bilo bi, i bit će to sve na svoj.